Ajde, guzica, dobro, ti se negenski malo, dobro, sad je, da? Ajde, kaži nešto. Ajde, genski. Šta jebite? Aj, ja ću smađa genski. Ne možemo mi ići, evo, transport će sve motor, evo ga šta si ti došli po toj kameri. Možete kurat! Ako hoćeš sjedit sa mnom, ako neš, sjedit prizor. Će ti motor. Ako neš, pobacim vas. Ne može tu po brdima. Ja ga mogu nositi iz Novog Sada do toga, ali kroz kamenicu neće. Ha, vrtiću go vam uzmrli. Pa da. Ja ću vas i uzmrli. Krenuti u prvu, cijepati dobro igra. Becera na vas. Ovako sam mi bilo samo i ovo. Sigurno ćemo ga uprižovati i gotovo. Popis biti, kad nije bio sin. Vidimo te skijako u zaključi, nije bio samo na gumu glasova. Da, nije zgodno. Ajde, sedi pa da vidim. Pa nije to dovoljno, ako štrucneš šta ode. Nećemo da nosim tu uspjetu, boli me kura. Nisi. Moram, nisi može. Ej, kupi dom 3 kila, ajde. Ajmo svi onda. Ne, sviđa mi čovječa. U togu, brate, mi ne zlika.